Окей, люди. Јас чудно тоа што. Окей. Ево нек те ложе, ево не ложи се сад. Добар дан. Ова играта лупања нивова рукама и овај однос, дали се. Па добро, нека се лупају Ивана, нечу да коментаришем. Само нека се лупају. Сега ти упретила овако, видела сам. Не, само сам уклимнула главом овако. Добро, а ali ja neću da se koja god da je devojka u pitanju, sad ne gledam da je Marijana naša, moja ili tvoja, ja s tvojim drugarima se ne lupkam. Tako da Stefan je moj drug jedino. Imaš ti ne družiš se samo ovde sa Stefanom. Stefan ima malo bolji odnos sa Janjušem, to je to. Tako da neću da pričam o lupkanju, ni me interesuje. Dobro, i sa Franom. Ajde, pa narežite stvari, ti imao seks sa Marijanom, ljudi, šta je? I sa Matejom si okej. Pa kao da se pravimo da to nije desilo. Bravo, okej, u pravu si. Evo, jadna je Milica, ja sam Marijanu tio da izjebem na sve gorišta dobro. Tako da je moj video ovako mene u ovoj situaciji, kako se lupkam, znamo šta bi bilo. Neću da komentarišem. Šta bi bilo da si ti sa nekim s kim si imala seks? Se lupala rukama i već. Ne, ne, neću to da komentarišem. Ivana, meni je to jako grozno da se ja stavljam u tu poziciju, da se ja sa nekim kim sam imala odnose, da se lupkam. Samo, eto, ovo neću da komentarišem. Tu smo, opet kažem, još 3 meseca. Jedino šta... Ljudi, tiše! Potrebu koju osjećam, to je da se izvinim njemu zbog onoga što sam juče radila, tačnije, nešto sam se svađala, to ću uvek. A što sam mu izlupetala sam ga par puta, ja kao i on s Marijanom što se lupkao. To je to, Marijana je drugarica naša, ti to dobro, vrlo dobro znaš, nego ona sad koristi ovo. Viš kako je to, to je njen bezobrazluk. Ti misliš da i ne smeta namjerno se pravi? Pa naravno da je ne smeta, zašto bi je smetala ona to vrlo? Pa mi zajedno sjedimo s njom, mi se zajedno igramo kaladaunta s njom, ona od nje traži kašiku, ja sam tu prisutan, ja od nje traži neke stvari koje su nam potrebne, zašto ovo radi? Samo ja to koristim. E, nadovezat ćemo se, idemo na sljedeći klip odmah sada, pa ćemo razgovarati naravno o ovome. Okej, bravo ti ga, nema veze, ti si odlučila. Ljudi, gledamo klip! Po čemu ide protiv tebe? Bravo.